A sada sledi priča o majstoru harmonike Miodragu Bajiću iz čačanskog sela Trbušani, koji u devetoj deceniji neumorno svira i popravlja taj instrument. Ovaj čovek za harmoniku kaže da je velika nauka za muziku, da je najeminentnija umetnost. Sledi priča Milene Sokić. Evo, ova harmonika je trenutno izašla ispod mog majstorskog čekića juče. Uglavnom je spremna za start i na svetsko tržište, ako treba, i na svetsko takmičenje. Ovo je radionica u kojoj Miodrag Bajić u svojoj 88. godini života stvara najlepše tonove koje harmonika, omiljeni narodni instrument, može da odsvira. Nekadašnji vrsni harmonikaš Velike Jugoslavije nastupao je u elitnim hotelima sa najvećim muzičkim zvezdama tog vremena. Od Zehre Deovića, Nade Mamule, Lepe Lukić, Bekute, šta ja znam, pa do recimo naše komšinice Mice Davorike ili kako je popularno zovu Trofrtaljke. Ovaj veliki poznavalac harmonike i muzike ističe da je važno da svi oni koji sviraju ovaj instrument treba da ga nauče, a on poznaje svaki njegov šraf. Ovo je sad jedan sirov komad, ali treba znati da sad kad se ovo montira, šta odavde, kakav zvuk treba da izađe. To bi bila jedna osnovica za ljude koji se bave harmonikom. Čuveni majstor Miodrag Bajić tvrdi da je kroz njegove ruke prošlo više od 8000 harmonika, koje je popravio i nanovo sklopio. Ja nemam CNC mašinu. Evo, ja ovo sve na prste. Ja ovo prvo iscrtam, izbušim rupice i prorezivam posle sa turpicama. Znači, sve što radim, radim samo sa ovim prstima i sa alatom. Muzika je veće otkriće od svih filozofija i mudrosti. A kako naš majstor dugmetare voli da kaže, harmonika ima veliku dušu i treba je spoznati. Za Vesti B92, Milana Sokić.